Dobar dan i dobrodošli u video koji se tiče novogodišnje frizure. I ja sam razmišljala dugo šta da vam snimim na tu temu, budući da me dosta vas pitalo kako da lokne traju duže, na koji način da se napravi ta frizura koja ima volumena, opet deluje nekako i moderno i mladalački, a da ima te lokne koje svi jako volimo. I ima par stvari koje su tu važne. Na prvo mesto da kažem da bi vam što duže trajala kose, da vam se lokne ne bi opustile, jako je dobro da veče pre nego što uvijate kosu, operete i dobro osušite kosu. Ili makar nekoliko sati pre toga, ukoliko vam se kosa brzo prlja. Zato što je kosa bolje osušena i ohlađena, to će lokne duže, odnosno lepše ćete uviti kosu i lokne će duže stajati. Druga stvar koja je važna jeste da ne stavite pakovanje pre samog uvijanja kose, nego malu količinu regeneratora brzo isperete, jer što je kosa mekša, svilenkastija, to je manje moguće da će vam lokne ostati. To naravno ne znači da ne negujete kosu pre nego što uradite ovo, već samo znači da kosa treba da bude nekako što onako normalnije svoje teksture, samo da nije onako previše glatka kao nakon pakovanja koje ste ostavili satima. I naredna stvar jeste da uvijate manje sekcije kose ako želite krupnije lokne, odnosno veće sekcije kose ukoliko želite, dakle manje ukoliko želite sitnije i veće ukoliko želite krupnije lokne. I također još jedna bitna stvar jeste da su krajevi uvek ispravljeni, jer ukoliko su krajevi ispravljeni, vama kosa tada izgleda moderno uvijena, a ne onako da imate, kao da imate ono, kako se to zove, mokre lokne i ostale stvari. U svakom slučaju, meni je kosa čista, oprana, ali nije ni na koji način stilizovana, stajala je ovako u ovoj kao šnalici. I ono što ću ja da uradim jeste da ću da uvijam segment po segment kose, slično kao u jednom tutorialu koji sam vam pokazala. Dakle, uzdužno hvatam pramenove, uvijam ih oko figara i pramen po pramen uvijam dok ne uvijam čitavu kosu, naravno obe strane od lica. I koristim onaj isti Figaro koji sam vam pokazala. U pitanju je Remington štapni Figaro koji je iz Keratin Protect linije i dakle namenjen je da iako uvijate na toplom aparatu, očuva hidrataciju kose, da vam kosa ostane sjajna meka. I ono što sam ja primetila kao ključnu razliku kod njega jeste da kosa zaista nakon uvijanja ne ogrubi. Vrlo često kada koristite neki nekvalitetan Figaro ili bilo koji topli preparat koji nije kvalitetan, vama kosa nakon toga bude nekako gruba. Nakon ovog zaista bude meka. Sad, da li je to zahvaljujući toj keramičkoj ovojnici ili je zahvaljujući tome što sadrži i bademovo ulje koje dodatno sprečava uništavanje kose, ne znam, ali je činjenica da čak i u odnosu na moj prethodni Remingtonov Figaro, sa ovim i kosa bude mnogo mekša kada uvijem. Šta još radim? Da, Figaro uključujem pa recimo, boga mi, 190, koliko ima, 195 stepeni. Ja volim kad je na nešto jačem, ali kraće držim i uvijam pramen po pramen, tako da pratite. I jako je lako sa njim uvijati zato što je onako kupast, pa možete birati i u zavisnosti od toga kakve lokne želite, na kom ćete delu da se više fokusirate. Da bi vam kosa bila uvijena onako spiralno lepo, a ne previše kovrđavo pa da vam se skrati, jako je važno da uzimate te uzdužne sekcije i jako je važno da pramen čitav obavijate oko figera, ali ne prethodno oko svog prsta pa oko figera, nego ravan gladak pramen onako kako prirodno uhvatite, tako da uvijete oko figera.
kad ste uvili celu kosu. Inače, ono što nisam rekla da je jako važno da ove prednje pramene uvijate od lica i da vodite računa da vam taj početni, dakle, početni deo gde se pramen uvija bude negde u visini jagodica. Jer na taj način pravite ovaj moment naglašenosti jagodica i sužavanja vizualnog lica. Naredna stvar jeste da kad se kosa dobro ohladi, ali ovo je ključna stvar da bi vam frizura trajala bukvalno do narednog pranja. Kad se kosa dobro ohladi, znači pustite pola sata dok se šminkate, dok šta god radite kao pripremu za novu godinu, očešljate je. Možete uviti, kažem, jače ili manje. Ja ne volim kad mi je kosa previše jako uvijena. I naredna stvar koju radim jeste da ću samo ispraviti krajeve. Uključila sam presu. Presa je takođe ona Remington koju ste videli. Mislim da ste videli. Videli ste, da. Dakle, keratin protekt. Isto štiti kosu, po istom principu je pravljena kao i Figaro, da bi zaštitila kosu i jako, lepo ne zapinje. Meni je to ključna stvar da mi presa ne zapinje, jer kada mi presa zapinje, kada onako tak, onda niti glatko ispravi kosu, niti vam je lako da sa njom rukujete. Šta radim? Kosu koja je uvijena, samo otprilike ovoliki deo krajeva odvojim i pređem presom, da bi ih ispravila da oni ne bi bili uvijeni iz nekoliko razloga. Prvi je što kosa izgleda znatno modernije kada su vam krajevi ravni, a drugi je zato što ne gubite na dužini kose toliko, nego nekako kosa ipak izgleda drugačije. Dakle, sve pramenove koje ste uvijali, ispravite im krajiće, čak i ove uz lice, i ukoliko ste negde previše uvili kosu, hipotetički, vidite kako ova strana odmah duža. Ukoliko ste negde previše uvili, možete samo lagano proći. Ukoliko niste, nemojte to raditi jer ne biste ispravili kosu. I radim isto i na drugoj strani. Dakle, samo par centimetara krajeva. Ispravljam presom. Presa je inače na 190 stepeni ugrejana. Ona se brzo i greje, tako da nju ne morate da palite nešto mnogo ranije i to mi je inače divan poklon. Ukoliko želite sebi da poklonite ili nekom za novu godinu, ove prese su, mislim i presa i Figaro su baš lep poklon, jer stvarno masa nas ni ne sređuje kosu kod kuće, masa devojaka zapravo, zato što nema alat koji im je potreban, a kad imate alat uvek možete same sebi pomoći da u svakoj situaciji izgledate skroz lepo. I uvijam, odnosno ispravljam malčice samo i ovaj uz lice. I kada ste to uradili, nemojte se libiti da ukoliko negde vam kosa nije savršeno uvijena, negde fali da se malo doradi, da to i uradite. Naredna stvar koju radim jeste kad sam to uradila, protresim je samo rukama i to uvek ovako iznutra da bih je malo našušurila, da bude sa više volumena. I tek kad je protresem na taj način, tek tada naprskam lak ukoliko je to potrebno. Ja to ne radim, ja ne prskam lak, ali ja sam osoba koja ništa ne voli da setuje. Ni šminku, ni frizuru, ništa. Ja volim da to se izgleda poprilično meko, prozračno i fino. Ja nekada ono što uradim jeste da dodam malo ulja na same krajeve, ali tek nakon što sam sve uradila da mi se ne bi kosa brže opustila. I to je to. Ukoliko umete i ukoliko ste vešti, možete da uzmete i da malo natapirate gornji deo kose, to uvijek izgleda dobro, ili da jednu stranu zakačite sa nekom zanimljivom ukosnicom ili možda podignete gornji deo, ali mislim da ovo izgleda jako lepo, moderno i sigurno je frizura koja će vam stajati tokom čitave večeri ako postupite po ovim koracima, tako da, da, za devojke koje zanima, znači, ovi svi proizvodi, odnosno svi aparati koje sam koristila su dobijeni na testiranje od Tehnomanije, tako da ih imate u Tehnomaniji. Znači, pitanje je Remington Keratin Protect linija. Mnogo su lepi i stvarno su mi se lepo pokazali i mislim da ću, nažalost, one moje stare, odnosno na sreću, da zamenim s ovim novima. Tako da, da, želim vam inače jako lepu novu godinu, da se jako lepo provedete, da uživate, da se sredite na način na koji će učiniti da se osjećate stvarno moćno te večeri i da uživate, a mi se vidimo u 2019. Ćao!